Ćao ljudi, danas ću vam pokazati jednu neverovatnu stvar. To je iznenađenje, ovo još nije dovršeno. Ovo će biti kao neka mala pijaca, znači vidite ovde, znači tu se prodaje životinje, tako nešto, ali još nije dovršeno, znači do kraja ove staze će biti taj pijac. Dalje, to nije bitno toliko. Pokazat ću vam jednu, znači pogledajte ovu zgradu koju sam sam napravio, normalno. U njoj ću organizovati borbe, znači ono preko hamačija ćemo ići neki sa mojim drugovima, pa ćemo ovako raditi. Znači ovo je jedna arena, snežna arena. Sad ću ja da se popnem gore, pa da vidite. Kao što vidite, evo stigli smo gore. Znači, evo dakle smo se popeli, znači stigli smo čak gore. Evo da pogledamo kako to izgleda, znači ovako tako nešto izgleda. Znači kada bude ono 1 na 1 bit će samo dva tima. Evo mi da se vratimo, znači ovdje ima tu kočeg je odela, vidite to. Tako posebna. Ajde se mi vratimo dole. Evo jednog dela sa stepnice da vidite kako to izgleda. Počujte nešto u pozadini, ne obraćate pažnju na to. Čekaj ovako, bože. Evo, kada smo sišli ovdje imamo jedan neki mali restoran, tako nešto, tamo je WC, nećemo ići, znači... Ljudi, to je bilo to što se tiče, znači, ovog malog dela što ste vidjeli. Znači, vidjet ću tu dosta bitaka, večeras ide klip preživljavanje, Minecraft preživljavanje, tako da ljudi, vidimo se, ćao!